Utorak uveče u prostorijama Ustanove kulture na Ubu održana je završna konvencija opštinskog odbora Srpske napredne stranke. U ime koalicije koju sačinjavaju Srpska napredna stranka, Partija ujedinjenih penzionera Srbije, Nova Srbija i Srpski pokret obnove, prisutnima se obratio predsednik opštinskog odbora SNS-a Aleksandar Jovanović Džajić. Prvog dana kada smo zadobili poverenje naših građana i kada smo imenovani na odgovarajuće mesta, da smo prvog dana ušli gumene čizme i išli da se borimo sa vodenom stihijom koja nas je nažalost pratila skoro sve 4 godine. Sjetite se naravno i one poplave 2014. kada smo i posle toga veoma brzo i među prvima u Srbiji, zahvaljujući mnogima od vas koji ste večeras ovde u sali, našu opštinu i naš grad doveli u stanje onako kako je bilo pre poplave. Sjetimo se samo koliko smo kilometara asfalta uradili našoj opštini, koliko makadamskih puteva, sjetimo se samo koliko smo kilometara niskonaponske mreže obnovili, koliko je novih bandera postavljeno u selima naše opštine. Naravno da smo vodili brigu i o starima i mladima. Priča koja traje bezmalo 3 ili 4 decenije ovde na Ubu, a to je ko pradljivo pokrenuto je sa mrtve tačke. A svi znamo da je to nešto što je najvažnije za našu opštinu, da je to budućnost i razvoj naše opštine, da će se tu pojaviti nova radna mesta, da će naravno i budžet opštine biti mnogo puniji, da će moći mnogo toga da se uradi. Potpredsednik opštinskog odbora PUPS-a objasnio je zašto je njihov izbor koalicija sa SNS-om. Prevoz je besplatan za sve stare ljude preko 70 godina sa mogućnošću da ta granica bude ispod ove godine. Zatim penzije koje su nam vrlo važne, su sigurne i uredne, što je do sad najvažnije da se događa. Zato što se i pošteno do sad radilo u opštini Ub. Žiteljima Uba obratio se vršilac dužnosti generalnog direktora Elektroprivrede Srbije Milorad Grčić. U prethodne 4 godine po prvi put se u Srbiji dešava nešto na što nismo navikli. Po prvi put se vodi državotvorna politika. Po prvi put se poštuje rad. Po prvi put se neko uhvatio u borbu sa onima koji su razorili našu državu, koji su mnogima uništili egzistenciju i život. A svi smo mi bili na korak od toga da i mi izgubimo egzistenciju, jer je Srbija bila pred bankrotom. Danas Vučića upravo kritikuju ljudi koji su uništili srpsku ekonomiju i srpsku privredu. Ti ljudi na predstojećim izborima, zahvaljujući svima nama, treba da odu u političku prošlost i u istoriju. Odlično se zna i ne samo na teritoriji Uba, već i u široj okolini, da ovde postoji ozbiljna vlast koja od Uba želi da napravi jednu od najboljih opština u Srbiji za život. To je jasan pokazatelj onoga što predsednik Aleksandar Vučić ovih dana upravo potencira. Prošlost i budućnost. Prošlost kakva je, svi znamo. Budućnost kakvu želimo, možemo da prepoznamo iz smernica i iz politike koja se upravo vodi. Nosilac odborničke liste i kandidat za predsednika opštine Ub Darko Glišić na početku svog obraćanja sugrađanima zahvalio je onima koji su najzaslužniji za otvaranje kopa Radljevo. Premijer ove države Aleksandar Vučić. I čovjek koji ovdje sedi u prvom redu, Milorad Grčić. Dakle, može se kad se hoće, može se kad se radi. I veoma sam ponosan na jednu stvar, što smo u potpunosti razbili tu politiku, lažem vas, pred izbore. Što smo u potpunosti devalvirali. I to je dobro za našu opštinu. Jer u godinama koje dolaze, kogod da dođe, znaće da je bio neko pre njih koje 4 godine puta 12 meseci, 4 puta 12 meseci radio. Svako ko je zakoračio van Uba ili van granica Srbije, zna koliko je veliko ime Dragan Džajić. I zbog toga vas molim jednim jakim aplauzom da ga pozdravimo. Da mu se zahvalimo. Da mu se zahvalimo za njegovu podršku.
da mu se zahvalimo što od Kine do Slovenije, do ne znam koje zemlje gde sam bio, kad pomenete Dragan Džajić, znaju da je iz zuba. Izlazite na izbore i imate izbor, imate da glasate za one koji su omogućili da vaše deke i bake koje su starije od 70 godina se voze besplatno i u Beograd i u Valjevo i bilo gde na teritoriji naše opštine. Imate decu koja se voze potpuno besplatno, a nisu se vozila. Potpuno besplatno. Imate decu koja imaju regresiranu ishranu u školi i gotovo neka čak i besplatno se hrane u našim školama. Imate studente sada koji, bilo da studiraju državni ili privatni fakultet, stipendira ih opština. Imate opštinu kojoj nikad više od postojanja nije bilo studenta koji su na subvencijama. Imamo 265 mladih ljudi koji hoće da uče, da se usavršavaju, da stiču neka znanja. I opština to pomaže. I nemojte da vas lažu, pogotovo kad se moje ime pomene, da ću ja negde doći. Pa neću nigde dalje. Lepo mi je ovde s vama. Pogledajte koliko je naroda ovde. Ne, ja tražim vašu podršku da nastavimo da radimo ovde u Ubu. Ovde u Ubu da radim. Nigde neću da idem. Hoću da živim ovde, hoću deca da mi žive ovde, hoću deca moja da žive u normalnoj, uređenoj opštini, da idu u normalne, sređene škole, da imaju sutra gdje da se zaposle, kako moja, tako i vaša deca. Dakle, u nedelju svi na izbore, da pokažemo da je većina ljudi ovde za rad, za poštenje, za odgovornost, za normalnu život.